Ne znam da će da radi. Desni drošli ovaj klip, tu je brat Ljave, gde ste, šta radite Tebra, kakvi ste mi? Danas radimo reakciju na jednog neviđenog lika Tebra što snima sa Kevom, što muči Kevu. Znači, prošli klip je bio za Marka Filipovića što muči decu i ženu. Sad imamo lika koji muči Kevu, Tebra, next level, druže, next level, razumeš? Mare je ovdje, ovaj burazer je ovdje buraz, znači kod sata koji nema baterije, razumeš, tu je. Radi se o liku koji se zove Nikola Bazdin, Nikola Bazdar, to je to, Nikola Bazdar, ima 270.000. Tebra, ima 100.000 više od Marka Filipovića, ali opet next level, razumeš, next level za brat. Ljudi, prepočujem klipa, lajkujte klip, subite se na kanal, idemo na 11k, prešli smo 10k, ljubim vas brat, hvala prosima koji su bili na streamu juče, koji su gledali stream. Sutra opet stream, oko 11 uveče, late night, kidamo sve ovo, ono, znate već sve, lupite subscribe, lupite like, ljubim vas brat. Znači, ajde da pogledamo šta ovaj lik zapravo radi, ja ne znam ono Tebra, kakav je lik ovo, ono, nisam gledao nešto, vidio sam ga nešto malo, možda sam video ovo, ono, i to je to, ima pogledamo kakav je debil ovo u pitanju Tebra. Mama, kako sam po... Stani jebote kruh. Znači svi pišu uglavnom hashtag nije fake, da vidimo brat. Šta je bilo? Dođi Nika i kaže dođi vamo. Dobro. Došao on, kaže, ste oni TikToker? Rekao jesam, kaže, mnogo će ti ga upiraš tamo, znaš? Bože, ljudi ne znaju za šalu, Nikola, ali... Ja njemu priđem i... Usro se li... Nemoj da priđem. Usro se. Nemoj da sereš jebote. Kaže, njemu priđem i usro se li... Gledaj, molim ti, ko je ovo faca? Nikola, ti si se upiškio. Ne seri jebote život. Ne seri. Znači, to je taj fazon, brate. Upiškio sam se jebote. Ne mogu da verujem, ne mogu da verujem, brate, šta li krati. Dokle će meni ovo više da se dešava? A dokle? Ha, Keva Blej, onako, druže. Gledamo, molim te. A dokle će meni... Ma da, Keva Blej, samo u sobi, druže, gleda, razumeš, u hrastovo brdo, te bra, u hrastovo drvo, razumeš, gleda i ne veruje šta radi, razumeš ono. Šta se desilo? Šta se desilo, jebote, Nikola? Bazdine, objasni nam, molim te. Detaj bolesnik je... A pusti ga, nebitno. Jo, jebote. Jo, ma nemoj sad da mi pokažeš, molim te, 100 dinara samo. A tamo oni drugoj ulici žije, pusti ga, bre. A Nikola! Nikola! What the fuck? Tebra, gledaj ugašan TV, da jebote. Dobra ti mama, lolo, nemojte ljudi pisati jebote, dobra ti mama, ovo ono. Ljudi, zamislite da vi snimate svoju mamu, a da, pa niko neće... Znaš ovo naše komšište kupile Mercedes. Ja dolazim, mu kažem da se sviđa auto mali. Ja kažem, da, baš je dobar auto. Kaže, kao bi, volao da imaš ti taj auto. Jerko, volao bi, kaže, ajde ti jebem i daću ti auto. Ja, oni hlabri. Taj mama... Ja, jel moguće da lik priča ovo pred Kevom, Tebra? Jel moguće da lik priča ovo pred Kevom, Tebra? Jebava neko, druže, ovo je real. Ovo je lik je debil, ali real debil. Kaže. Sjeli ovdje mi pričaš sve. A ne mogu, ne mogu, mama. Sjeli ne mogu da sene, mama. Nikola! Aj, molim te, sve iste reakcije, druže. Mnogo ga zaudara, burazer, mnogo ga zaudara. Gledaj što on snima, brate, on samo krade kontent, razumeš, nešto za Medžija, nešto za ovog, za onoga. Gledaj, brate, lik je, brate, kone iz Leviatana, druže, što se druži sa Breskvicom. Druži sa Breskvicom. Mama, imam dva vica za tebe. Aj, čujemo dva vica, burazer, šta priča, da čujemo. Jesu, slušaj ovako. Okej. Došao mladi bračni par kod doktora i kaže, doktore, nikako ne možemo da imamo decu. Okej. Kaže, doktor, momci, vi to mene zajebavate. Jevo te nije loš, brate, vic ubijao, brate. Vic ja prepričavao, brate, razumeš mom čaletu, brate, dok je vario auspuh te, brate. Znači, taj vic ono pre 43 godine. Da li si videla ćerku od Saše Matića? Od Matića? Da. Nije ni on, jebo te fora. Ma budalo, bre, jevo te, nemo govoram, koji buraz. Ovo moraš da si, brate, u glavi toliko lud. I to, ne lud nego retardiran, druže, da ovako nešto radiš. A Keva, ja ne znam šta je s Kevom. Zamisli, druže, tvoj sin dođe, priča ispred tvoje mame. Jebo sam, tražio lik komšija da me jebe. Ovo, neke gluposti, onako, izmišljaš nešto, ne mogu, to sve snimaš, alo. Ne družiš ni s takim iz osnovne škole. Pa da li bi se ti družila sa nekim ko pije, puši, kocka se? Naravno. Pa neće ni oni. Nikola! A Nikola, jebo te kretenu, jebo. Debilu ne prozivaj više Sašu Matića. Realno, što će sad bude, ovo intens jebote. Mama, mama, mama. A prozivaj me što vređa Sašu Matića, kažu da sam debil. Jesi debil. Eto, Keva lepo rekla jebote. Šta sam ti rekao? Keva ima respekt, ali je brate debil i ona, razumeš? Sorry Keva, ali stvarno nije okej. Si debil, ajde beži tamo, sklanjaj se. Debilu ne... I kraj tik, ovo je kraj TikToka, ima 32k! 32.000 lajkova, Tebra, jel mogu? Lajkujte Tebra klip, jebote, jel moguće da ovo sranj ima 32.000 lajkova? Samo se vi zajebavite sa Sašom, ubiti vas čim bude video. O ne.
samo se vi zajebavajte sa Sašom Matićem, ubit će vas čim bude video. Tako priča. Samo se vi zajebavajte... Ne, u stvari, samo se vi zajebavajte sa Sašom Matićem, ubit će vas kad vas bude video. Sašom, ubit će vas čim bude video. Ubit će vas čim vas bude video. O ne. Mama, ja se plašim za svoju budućnost. Lik izgleda kao da su mu sa kramponima ono skakali po glavi, brate. Mama, ja se plašim za svoju budućnost. Zašto? A šta ako sad... Zašto? Znači sve što fake. Bude pogledao onaj klip. Ubit će me. Pa šta, ne. A Keva kao nije skontala. Znači kao da ne bude toliko fake kao Keva nije skontala. Ti se šala što bi se ljutio. Ma da. Kako da Koja fora? Gdje rekao za Martić? Pogledaj šta ti mama gleda na telefonu. Ljudi, mnogo vas je ovo pisalo. Tu vam svima zapušiti usta. Ajde, svima nam zapuši usta. Da nikakve gluposti na telefonu. Ajde, pokaži nam. Sad ćete vidjeti svi. Mama, mama. U nije ženu u sobi, evo ga telefon. Mama, mama, a nije ženu u sobi. Sad ćete svi vidjeti. A gledaj krevet, druže, krevet kuda su Mare i Medana skakali, pravili malog lošmija, burac, šta je ovo? Da mama ništa loše ne gleda na telefon. Sad ćete vidjeti svi. Oooo, Bayern, brat. Gledaj ovo Leviathan opet, brat. Johnny Sims, brat. Ko je ovaj čovjek, ljudi? Alo, ko je ovo? Šta je bre ovo? Yeah. Pogledaj šta ti sin gleda na kompjuteru. Ajde, moj vidimo. Moj sin kompjuter isključivo koristi za školovanje. To verujemo, verujemo. Verujemo. Pokazati šta gleda na kompjuteru. O, nije ovo uradio, druže, nije ovo uradio. Nije, druže, ovo uradio, jel moguće te, bra? Lik stavio mi o nemu. Zašto? Gleo, mama, gleo, mama, gleo. A Keva, brate, Ema Radujko, brate, gleo. Jo, gospode, ljudi, ja ne znam šta radimo slikom. Vidimo se sutra u 11 uveče, late night stream, dok je sad teško vreme, leto, ovo, ono, sad su uveče late nightovi. Ljubi vas, brate, hvala se vam na deska subscriber. I vidimo se sutra na novom streamu, ljubi vas, brate. HPPZ. Ćao. Ona voli samo cash, samo flex, mama. Mala je nestašna, ne spava po 5 dana. Neće tebe, hoće trep stara. Hoće da vide da li žive ko u pesmama. Oko mene je uvek 5 glava, 5 grama je u pesmama.